a ovo je pres konferencija koje prisustvuju novinari i mi odgovaramo samo, i ja odgovaram samo na pitanja novinara. Vi znate da ja smatram i Infomer i PIN kućama mržnje, a ne medijskim kućama, i zato na vaša pitanja ne mogu da odgovaram. Da li neko od ostalih novinara ima neko pitanje? Kako bi bilo kada bi neko od vaših političkih protivnika označio novinare Danasa kao... Gospodine Vučićeviću, ja sam izuzetno srećan što ste vi ušli u prostorije Saveza za Srbiju, drago nam je, mi smo vas dočekali s dobrodošlicom, ali i odgovorio sam na pitanje najbolji način kako sam mogu. Možete da dozvolite novinarima da postave neko pitanje ako imaju. Vi mene vređate, vi tvrdite ja nisam novinar. Vi odlično znate da sam ja novinar. Ja sam novinar. A to, ako vi ne želite da odgovorite na pitanje novinara, onda ne držite konferenciju za novinara. Hvala vam. Ja sam novinar. Dakle, zašto mi... Odgovorio sam na vaše pitanje na najbolji mogući način. I da ljudi idu u zatvor zbog onoga što pišu i pričaju o medijima. Odgovorio sam na način na koji sam jedino mogu. Izvolite, da li još neko ima neko pitanje? Vi ste odgovorili. Čega tražite zatvaranje televizije?